Pink televiziju. Mi ne znamo o čem se radi. Mi radimo za Pink televiziju. Ovo je Pink taksi, cash taksi. Za rad, pa ne. Šta sad hoćete? Sad govoriš, za pet pitanja trebaš odgovoriti. Svako pitanje potencijalni 50 maraka. Pristaješ na ovu igru? Znači, nije problem to. Ajde si jedna za, ajde si jedna za. Ajde. Pa ne, želiš učestovat? A možemo mi, ali znači, gdje vi idete? Pa... A da me vratite s kolima? Normal, aj upadaj nazad, aj. A ne moraš me vratio. Šta ću te radit? Vrat ćemo te. Keš lova, 20 maraka svako pitanje. Ma nije do toga ne dobro. Čekaj, ne moramo mi voziti, možemo ostati ovdje da, ne, da te ne vozimo nigdje dalje. Bez je da dođemo do Prijedora pa se moraš vraćati. Da. Bolje još ostati ovdje. Pa... Evo zada da ne policija gdje, bez zada. Kako i se priznate to što bi ja uradio? Sam, prvo pitanje, gdje, u kojoj državi živiš? Banja Luka, Srpska Republika, Banja Luka. Banja Luka. Dobro. Drugo pitanje. Sve rašta Pavela, 73. Šta to? 73. Šta to? Pavela, Banja Luka. 5 km. Dobri majde. Drugo pitanje. Kako mislite sa drugo pitanje? Pa drugo Zoran pitanje. Cvić, a ime mu... Koja je himna Srbije? Banja Luka. Žamac. Nije. Jeste. Nije, moraš. Bokšaj panu, imaš tri šanse. Koja je himna Srbije? Himna Srbije. Vetrovac. Nije, moraš, imaš pomoć nazvat prijatelja. Možeš nazvat prijatelja ako imaš telefon. Imam rođaka u Beogradu. E, on bi znao. Ali nemam na računu i ne mogu. Koja je himna Srbije? Pa ajmo još pita prolaznika nekog ko najiđe ovdje. Pa ja sam...